Dobar dan i dobrodošli u školu Rajak. Kao što smo najavili u ovoj video lekciji, imat ćemo mali dodatak za decimalne brojeve. Vidjet ćemo zapravo šta to znači i vidjet ćemo zapravo neke specifične zadatke. Da krenemo. Izraziti u metrima. 2 decimetra, 16 cm, 3 cm, 5 mm i 1 metar i 12 mm. Ovo zapravo znači da mi hoćemo date brojeve da prebacimo u decimalni zapis. Zašto decimalni zapis? Zato što mi manje merne jedinice, kao što su decimetri, centimetri, milimetri, treba da prebacimo u veće merne jedinice. Idemo redom. 2 decimetra hoćemo da pretvorimo u metre. Mi znamo, 1 metar ima 10 decimetara. To zapravo znači da je 1 decimetar deseti deo metra. Pošto je 1 decimetar deseti deo metra, onda su 2 decimetra dve desetine od celog metra. Dakle, 2 decimetra, to zapravo znači da je to dve desetine od celog metra, a sada ćemo ovo pretvoriti u decimalni zapis, dve desetine, dakle 0,2 deseta čega metara. Vrlo slično, 1 metar ima 100 centimetara, a 1 metar ima 1000 milimetara. To je ono što treba da znamo i sada će nam biti lako da pretvorimo ovo u date merne jedinice. Dakle, imamo 16 cm. 16 cm to je isto kao i 16 stotina od celog metra. Zašto je ovo 16 stotina? 1 cm je 1 stotina od metra, pa je onda 16 cm 16 stotina. To možemo napisati u decimalnom zapisu kao 0,16 metara. Vrlo slično 3 cm, to su onda 300 metara. Ovde samo treba da vodimo računa, dakle 0 celih, trebaju nam dve decimale zbog dve nule u imeniocu, bit će 0,03 metara. Idemo dalje, 5 mm. Rekli smo, evo ga ovde, 1 mm je hiljaditi deo metra, 5 mm je 5 hiljaditih delova samog metra i 5 hiljaditina možemo napisati kao 0 celih, ovde nam trebaju 3 decimale, imamo samo peticu, dakle bit će 0,005 metara. Imamo ovaj mešoviti broj, dakle imamo 1 metar i 12 milimetara, to je zapravo 1 metar i još 12 hiljaditih delova tog metra. To onda možemo da napišemo kao 1 metar, dakle 1 zarez, a 12 hiljaditih delova napisat ćemo zarez 0,12 metara. Vrlo slično za kilograme. Izraziti u kilogramima, sve nam je dato u gramima. Mi znamo, 1 kilogram ima 1000 grama. To znači da je gram hiljaditi deo kilograma. Pa ćemo to tako i napisati. 500 grama je 500 hiljaditih delova kilograma, a to je 0 zarez. Napisat ćemo i ove dve nule, mada one nisu neophodne. To ćemo lepše napisati 0,5 kilograma. 2140 grama, to je 2140 kroz 1000 kilograma. Sada ćemo brojilac prepisati, dakle 2140, gde treba da stavimo decimalne zarez. Pošto imamo tri nule u imeniocu, treba da stavimo zarez tako da imamo tri mesta iza njega, ovde treba da stavimo zarez i bit će toliko kilograma. Naravno, ova nula ne mora da se piše. 2 grama je 2 kroz 1000 kilograma, sad smo već uvežbali, i to je 0,002 kilograma. I ostalo nam je još 3 kilograma i 15 grama, to zapravo znači da su to 3 kilograma i 15 hiljaditih delova. Takođe kilograma, to znači da je to 3,015 kilograma. Ova nula, rekli smo, zbog ove tri nule treba nam tri decimale. Idemo na još jedan tekstualan zadatak. Od 800 učenika jedne škole, 0,1 ide u peti razred, a 0,15 u šesti. Koliko učenika ide u peti, a koliko u šesti razred? 0,1, da vidimo koliko njih ide u peti razred, to je jednako, 0,1 je jedna desetina. Šta mi u stvari treba da radimo? Treba da odredimo jednu desetinu od 800 učenika.
Šta to u stvari znači? To znači da broj 800 treba da podelimo na 10, dobit ćemo 80. Dakle, 80 učenika predstavlja jednu desetinu učenika ove škole. Pošto baš jedna desetina ide u peti razred, dakle, 80 učenika petog razreda. Da vidimo šesti razred. 0,15, odnosno 0,15 stotih ide u šesti razred. 0,15 je 15 stotina. Ovo možemo da skratimo, da nam bude lakše, možemo da skratimo sa 5, dobit ćemo 3 dvadesetine. Mi ćemo u stvari uraditi sledeće. Mi ćemo 800 učenika podeliti na 20. Na taj način dobit ćemo jednu dvadesetinu. Kada 800 podelimo sa 20, dobit ćemo 40 učenika. I sada, tih 40 učenika treba da pomnožimo sa 3. Zašto treba da pomnožimo sa 3? Ovo predstavlja jednu dvadesetinu, a u šesti razred idu 3 dvadesetine učenika. Dakle, 40 puta 3, to je 120 i toliko imamo učenika u šestom razredu. Treći zadatak. Biciklista je prešao 0,6. Deo staze, koji iznosi 2610 metara. Koliko je dugačka cela staza? Dakle, 0,6. Deo cele staze iznosi 2610 metara. 0,6 je 6 desetina. To iznosi 2610 metara. Kako ćemo dobiti jednu desetinu? Jednu desetinu od ukupnog broja dobit ćemo tako što ćemo 2610 podeliti sa 6. Ovo je 6 desetina, nas interesuje jedna desetina, dakle 6 puta manje će iznositi. Sada ćemo podeliti 2610 sa 6. 626 ide 4 puta. 4 puta 6 je 24. Kada se oduzme, ostane nam 2. Spuštamo jedinicu. 621 ide 3 puta. 3 puta 6 je 18. Ovo kada se oduzme, ostane 3. I spuštamo ovu nulu. 6 u 30 ide 5 puta. Dakle, jedna desetina iznosi 435 metara. Cela staza ima 10 desetina. To zapravo znači da ćemo mi jednu desetinu pomnožiti sa 10, zato što ćemo imati 10 puta po jednu desetinu. Šta to znači? To znači da ćemo 435 metara pomnožiti sa 10, ovo kada pomnožimo sa 10, ovo znamo još od ranije, je 4350 metara i toliko iznosi cela staza. Idemo na još jedan zadatak. Ponovo biciklista, ponovo vrlo sličan zadatak, samo je malo drugačiji tekst. Kada je biciklista prešao 0,6 deo staze, do cilja mu je ostalo još 12 km. Koliko je dugačka cela staza? Skicirat ćemo. Neka je ovo staza. 0,6 deo je prošao. Ostalo mu je još 12 km. Koji deo staze je on prešao? On je prešao 6 desetina cele staze. Koji deo mu je preostao? Cela staza, to smo rekli u prethodnom zadatku, ima 10 desetina. Preostale su mu 4 desetine, a te 4 desetine iznose 12 km. I sad vrlo slično kao u prethodnom zadatku, 4 desetine iznose 12 km. Kako ćemo dobiti jednu desetinu? Po jednu desetinu ćemo dobiti tako što ćemo 12 km podeliti na 4 jednaka dela. To zapravo znači da 3 km predstavljaju jednu desetinu cele staze. Ako 3 km predstavljaju desetinu cele staze, onda 10 desetina ćemo dobiti tako što ćemo 3 km pomnožiti sa brojem 10 i dobit ćemo da je dužina cele staze 30 km. Ako nam se u zadatku postavi pitanje i koliko je on do sada već prešao, možemo da oduzmemo od 30 12 km, a možemo i da tražimo 6 desetina. Jedna desetina je 3 km, a 6 desetina bit će 6 puta 3, što je 18 km, a to bismo isto dobili da 30
i 12 oduzmemo. Toliko o ovoj video lekciji. U sledećoj video lekciji naučit ćemo kako da razlomke i decimalne brojeve prikazujemo na brojevnoj polupravoj. Do tada, prijetno!